od mozaika. Kažu, jedna od najstarijih, najtrajnijih tehnika i mozaik ima tu privilegiju da čuva i da očitava vreme. Sa nama Tatjana Bendereć-Vučićević, akademska slikarka i mozaičarka, Petar Radlović i profesor Đuro Radlović, koji je u stvari vođa ove ekipe, ali mogu tako da kažem, profesore? Vođa jedne divne ekipe i sad svi zajedno vodimo naše gledalce u crkvu Svetog Marka, u stvari. O kakvom je mozaiku reč? U crkvi Svetog Marka to je sakralni mozaik. Mozaik je jedan od najstarijih, što kažete, zidnih tehnika koja oslikava prošlost svih vremena i daje nam na težini tog vremena da saznamo kako se u tom vremenu živjelo i koja je moć bila pojedinih tako dinastija koje se bavili mozaikom, jer mozaik je teška i spora zidna tehnika, a i dugovečna. Teška i spora? I spora i teška. Šta to znači, na primjer, na baš ovom mozaiku u kojem smo pomenuli ga na crkvi Svetog Marka? Koliko je to trajalo da se napravi? Kako se radi? Kad bi vam rekli da u 1 kvadratni metar staje 15.000 kockica, a tu ima preko 500 kvadrata mozaike, kad bi to sve proročano, videli bi koji je to posao da se to sve složi, dotra i da se oslika. I umetnosti, veština, pa i zanat i sati rada. Verujem, Tanja, da ne možete ni da izbrojite koliko rada i koliko ovih kockica u stvari ovih staklića. Jeste, pa 10.000 kockica stane u taj 1 kvadratni metar i to bez seckanja. Mi kad seckamo to, onda još više materijala ode na samo 1 kvadrat. Da, reče profesor, do 15.000. Jeste. A inače, ovaj konkretno mozaik smo radili godinu dana na stolu, a ceo projekat oko 2 godine. Čekajte, kako na stolu? Što to znači na stolu? Zato što... Ovo mozaik ne može stane na stol, nego to kažete tako na stolu. U tome jeste i bio, da kažem, problem kod mozaika za nas, zato što nismo mogli da ga vidimo celog, dok nismo došli u crkvu i postavili premontiranja na pod, sastavili ga. I tad smo tek mogli da sagledamo šta smo tačno uradili. Da, evo vidimo i mi. I neka dođu gledalci Žarenice u crkvu. Petre, vas smo videli sada. Da, bilo je na sceni baš kako postavljate. Sve ovo naporno, godinu dana, to je zaista... Znate šta nije naporno kad se voli, uz Božiju pomoć, to je znači... Nikakav to nije napor u tom smislu, samo je dugotrajno i ono što je bitno da vreme jedno traži taj posao da se završi i jako dugo traje. Ne dobija se baš često ni prilika da se rade ovakve stvari, jel tako? Dakle, i nema puno mozaika, jer to je na ogromno vreme koje iziskuje. Ja sam dobio informaciju da je Jelena Jovanović učestvovala s vama i samo vas 4 ili ko još bio sve tu? Mi imamo ogromne ekipe, to je samo jedan deo ekipe i verujte, čovjeku toliko treba vremena, kad bi sam to radio, verovatno za vreme svog veka ne bi mogao to da uradi. Ali jedna kompletna, dobra ekipa darovitih studenta. Mozaik je ipak komplikovana tehnika. Slikari mogu da vam naslikaju šta god hoće i da menjaju, a mozaičari se rađaju. Nemate koliko to problem kad uzmete kockicu i određeni kamenčić, osvetljenje stavljate na određeno mesto i zaključite šta je čovjek mogao da uradi. Ja kažem, supoznao sam sa mozaikom još na fakultetu, pa kad sam vidio Aja Sofiji portret Hristov, ja sam se pitao da li je moguće da to ljudska ruka napravi. A eto tako i kod nas na fakultetu je bio mozaik, pa sam se ja u to zaljubio i to je bilo moje životno opredeljenje. Predivno. Pozdravit ćete ceo tim, Tanja, samo kratko, po uzoru na Gračanicu ste radili i... Portret smo radili po uzoru na portret Izaje Sofije, to je jedan od najlepših portreta Isusa Hristosa na svetu, tako da smo se inspirisali na to, nismo kopirali, uradili smo neku svoju interpretaciju tog portreta. Lepo, mnogo vam hvala. Koliko još posle je ostalo? Još dosta, ja se nadam. Dobro, nećemo da licitiramo. Kad se završi obavezno u Šarenicu, ali ceo tim. A tamo imala smo ovo. Pa dobro, svi smo pozvani i dobrodošli. Ja bih voleo svu tu ekipu da vidite te saradnike koji kad gledate taj mozaik mislite samo radi jedan čovjek. U stvari toliko je to uvijek... Oni rade kao jedan, u stvari. Kao jedan čovjek. Ovo što Tanja priča,
Nemam ja atelje od 150 kvadrata pa da mogu da To sam htio napravim kažem, taj to znam. crtež kompletan. To se tako radi u delovima. I svaki taj deo morate dobro proračunati kad Gde ga ide? sastavite da on ima svoju celinu. Još jednom hvala što ste nam bili. radite i da znate, ja uvek napravim šalu. Nemojte se ljuditi, vi ste umetnici. Ali kad složim puzzle, eto mi kod vas. Eto. Hvala, hvala. A do tada Saška Padrović. Umetnički život, ali je lepo.